Ja najveći, koga sam vidio, Plazivat bio kad je došao kod nas u klub na trening, imao je oko 130 kila. Da, da, Plazivat je ono... Ja sam znao da on veliki. Da. Brate, ono je, tele je. Ne, ne, bio je baš, da, ja sam... Međi, to je ovakva glava. Da, da. Imao je, ja mislim, i 133 jedno vreme. Mi smo bili ono u Puli kad smo bili, da, imao je nešto tako baš veliko. Sad se malo isklesao za meč. Jes, kažu meni, ona meč 122-3, znaš, ali oko kad je off, 130 plus, brate. I vrat sve, krupan je, baš je krupan.